Banskog Nikolu Miloševića i zazovem, u smislu, bilo je jedno predavanje u udruženju književnika svojevremeno, ima tome puno godina. On je zaista, svi poznaju stručnjake za književnost, da je on objašnjavao, u stvari isticao vrednost Seoba. To je najbolja knjiga, ne samo Miloša Crnjanskog, nego uopšte našeg modernizma, naše literature. Ja sam rekla, ne, gospodine, ja se ne slažem, ja mislim da je roman o Londonu najveća knjiga o egzilu i uopšte o stranstvovanju, i to je najveća i najdublja knjiga naše literature. Ali, pošto vi niste živeli u egzilu kao ja, vi možda ne možete da razumete zašto to jeste najveća knjiga. Možda bi bilo veoma drsko to što sam rekla, ali sam zaista to mislila u tom trenutku. Kako da ne, ja mislim, koliko je god pročitala bih nešto iz Isceljenja, pošto je zaista u Isceljenju, u stvari bile su dve zbirke. Jedna od njih je, jedna je Isceljenje, a druga zbirka je bila sam ratni izveštač u Egiptu, koja nekako profetski govori o susretu ili sukobu civilizacija, kao što vidimo danas. No, Isceljenje jeste, potpuno se slažem, jeste nota mirenja ili susreta civilizacija, to nije krah civilizacije, jer upravo sada prozni rukopis koji sam završila i koji se zove Indijski dnevnici ili Indijski dnevnik, Indijske sveske, govori o sukobu civilizacija, šta se događa danas, islamske, hrišćanske, ne znam, budisti se ne slažu sa zoroastricima, zoroastrici sa muslimanima, dolazi prvi kalifat, dolazi drugi kalifat, uopšte jedan potpuni haos. Onda cepanje unutar islama, recimo kao katolička i pravoslav, naše pravoslavlje isto, kod njih dolazi do sukoba, znači dve crkve, šita i... Tako je. Ja ništa ne moram da kažem, Milan može da nastavi. Evo ovako, Isceljenje je upravo u tom smislu napisano kao kraj jednog perioda i mog druženja sa islamom u jednom trenutku. Zove se Aman Zaman, što je na persijskom ime Boga, što je Ahman, Aman, i do kraja vremena je Zaman, Zaman je na arapskom dejelu. Neko je pokušao da me prevari, neko je hteo da mi zameri, neko je pokušao da sve to prelakira, neko je uspeo da sve to zamaskira. Neko je želeo da me iznervira, a muzika beše lepa, pa pojačao smo to. A ti si i dalje puckao prstima, okretao telefone i uglao na mesec. Ti reče aman, a ja zaman, u ime Boga i do kraja vremena. Koraka laka teških misli, u beznadežnoj noći pod sjajnim nebom, u ledenom vazduhu do kraja vremena, besnih kopita, obezglavljeni jahači, pomeri smo očni kapak, ugleda smo rahat. I jarka svetlost, obasja naš sahat. Pa važi, baši, nek devojke tkaju sukno zaborava, u ime Boga i do kraja svih vremena. Simetrija toga groblja pokopala je već toliko igrača. Obestriljeni orlovi i pospani lavovi čuli su nam pesmu preno što je snimljena za narod. Preno što je uvežbana i složena u elegantne note, u besanom prisustvu, u strpljivom klepetu, ti reče aman, a ja zaman, aman, aman, u kraju vremena. Znači, neko razlaganje, i zaista je došlo do razlaganja jezika u ovoj celoj poemi, tako da ona ima 9 delova. Ne bi trebalo da se razlaže. Mislim, jezik može da se razlaže do određene mere, ali za razliku od Wittgensteinovaca i analitičara koji smatraju da jezički pristup jeziku poezije je veoma važan,
Naime, veoma je smešno da su utemeljivači takozvanog language jezičkog pokreta u poeziji u Sjedinjenim državama su Arnold Schwerner, koga uzime za njihovog boga i utemeljača pokreta, je rekao: "Znaš, Tanina, ne može, jezik ne sme da se liši gramatike, jer to je kao igranje tenisa bez mreže ili pranje prozora na prazno, ako potpuno ukinete sintaksu, odnosno gramatiku. Tako da jedan minimum gramatički treba da ostane, to je čak znao i Vasko Popa, molim vas, ispravite me ako grešim. Tako da je, ako se krećeš kroz razlaganje jezika... Zanimljivi su ti uticaji. Da, može se doći do nulte tačke. Zanimljivi su ti, opet se vrtimo oko pojma kulture i saradnje, ne sukoba, jer ja mislim da je naš francuski strukturalizam koji je uticao na svetski, prvo američki, a onda svetski poststrukturalizam uticala oksarska škola običnog jezika. To je par, ne više od 5-6 mislilaca koji su se bavili ključnim pitanjima značenja i sintakse. Ali zanimljivo je da je njih, da oni su obožavali Bakhtina. Da su oni bili pod uticajem Bakhtina. Kako Bakhtina teoretičara, tako i zbog njegove sudbine. On sa tom svojom nogom sa kojom imao problema, Stalin ga šalje tamo, ne ga šalje. Bakhtin je prvi u stvari dao avangardi, reč avangarda, koja je bila militarni izraz, samo se u vojci upotrebljavala avangarda. I znači, on je veoma bio vahtin. Meni je to zanimljivo. Ja ne znam da li gnjavimo ovde publiku, obećali smo da nećemo gnjaviti i da ćemo pojedno staviti diskurs potpuno, ali da, Bakhtin je bio važan, cela avangarda, onda cela jezička škola u Lipo, imali smo sreću da intervjuišemo Jean-Pierre Faya, koji je takođe, ja ne znam da li si donao neke stare sveske. Pa dobro, ali to je bitan intervju zbog njegovog iskustva, on je, s obzirom da je on i filozof i pesnik i profesor i nešto vanserijska pojava, možda je on u jednom trenutku, u stvari on je i dalje kao možda najvažniji živi evropski pesnik. Možda samo iz te perspektive da se gleda. Da pustimo njegovu akademsku karijeru, da pustimo to što je on polemisao sa Heideggerom. Da. I to kad je bio problem polemisati, kada je to bilo opasno po život. Tako da... Da, Milan si jako na divan način je u stvari ušao u taj razgovor i izašao. To je bilo fantastično, ali ja sam se plašila. Profesor kaže nešto pogrešno, ali mislim, moja ludost je bila očigledno nepotrebna. Znači, Jean-Pierre Faye, to je cela bila škola loma jezika. Evo, samo da kažem ovo, danas, kada u stvari ta knjiga treba da poezije, Fajeva poezije, treba da bude objavljena ovde, da sam prevodila njegove pesme jedno 20-ak godina i svaki put kada bih prevela pesmu na 10 različitih načina, 10 različitih verzija, svaka verzija se drži, svaka verzija je moguća, svaka verzija je kao da čitate posebnu jednu drugu pesmu ili treću ili četvrtu, ali koja ima smisla i značenja. Jer šta je on radio? On bi počeo stih i onda bi ga lomio i nastavio na neki drugi način, tako da više niste znali gde stih, jedan stih počinja, drugi prelazi u drugi ili u drugo značenje. Vrlo zanimljiv pokušaj. Ljubav je samo reč od 5 slova. Ljubav je reč od 5 slova. Ali to je u stvari, to je sećanje, to nije šala koju je izmislio Nina Živančević, nego je to sećanje na Samuela Beketa koji je rekao: "Zemljička je samo reč, a ni čovek nije mnogo bolji od nje." To znači, šta je u stvari, možemo da kažemo, čaša je samo reč od 4 slova, tako. Sad što u njoj ima voda, to je druga stvar. Vreme u kojem danas živimo mnogo se razlikuje od onog perioda kad si ti polako zauzimala svoje mesto u književnosti. Koliko je danas u francuskom Parizu gde živiš prisutan poetski teatar, pošto kod nas jeste i mladi ljudi se sve češće opredeljuju za taj takav način kazivanja poezije?
Francuska je izuzetna zemlja u smislu da nikada, oni u stvari, poetski teatar je se razvijao toliko decenija da je u jednom trenutku prestao da se razvije i zanemaren je. Znači, postojao je na Pigalu u doba Aristida Brijana koji je počeo svoj kabare, veliki kabare Ništavila u Crnoj Maci, to je bilo znači kraj 19. veka. I pošto su oni taj poetski kabare izvodili, pa zatim nadrealisti, svi nadrealisti, razmišljam glasno i znam da, da si ti sećaš svega toga. Znači, ako se setimo, to je znači bilo 20. ili 30. godina, da su se Francuzi su se umorili od tolike produkcije i produktivnosti, tako da u jednom trenutku oni zanemaruju taj kabare, u stvari kabaretski deo poetski poezije, teatarski pristup poeziji, a svi ostali narodi, svi ostali zemlje onako sa divljenjem i pomalo sa zavišću gledaju na Francuze, jer Francuzi su imali taj kabare, Crnu Macu, Pigal, imali su ne znam šta, toliko događanja, da je u stvari ceo svet nekako sa divljenjem gledao na sve te njihove aktivnosti i onda su mnogi su pokušavali da obnove u drugim zemljama, odnosno da naprave sličan ambijent. Osim Francuza, koliko se ja sećam opet kad je reč o avangardi, bili su tu veliki Rusi, znači ruski futurizam i Majakovski i Viktor Šklovski i svi koji su insistirali na tom prolet kultovskom, takođe kabaretskom pristupu koji je bio deo već proletarijata. I čak jedno vreme oni su pesnici koji su se bavili tom performativnom poezijom ili kabareom, oni su uspeli čak i da obmanu Lenjina, ubedili su. Lenin je bio vrlo dobro čudno gledao na te prvobitne aktivnosti nakon revolucije i dopustio je pesnicima da se slobodno izražavaju. Na primjer, bila je tu taj kabaretski komad koji se zvao Pobeda nad suncem. Uglavnom, mladi ljudi koji sebe nazivaju slemeri ili antipesnici. To su jako mladi i jako daroviti ljudi, jako obrazovani, jako talentovani ljudi koji se bave antipoezijom. Jer je sva ta kategorizacija bilo koje vrste se svima već smučila. Ova hiperprodukcija i sve ovo ludilo u kome živimo, sa sve digitalnom tehnologijom, svima se smučilo, klinci su prosto doneli odluku da nešto drugačije urade i to jako dobro funkcioniše. Nina je učestvovala tu, pa bih sad iz njene vizure ja volio da to vidim, kako ona to vidi i doživljava. To jeste naša tradicija, zato ja volim, ja nikada ne bih u stvari promenila ovaj jezički izraz, mada sam i pisala i na engleskom i sve to, ali ja volim našu, odnosno neću kažem rusku, ali slavensku tradiciju koja je veoma jaka. I moj prvi doktorat, ako smem da priznam, u Sjedinjenim državama koje sam radila, ali ga nikad nisam završila, zvao se Uticaj ruske poezije Vladimira Majakovskog na savremenu američku i na francusku poeziju, zato što je to jedna veoma jaka tradicija, početak futurizma, konstruktivizma, to su imali samo Rusi i da kažemo mi Sloveni u slovu rečenju. Dobro, ajde. Evo, Milan je tu da mi pomogne. Postoji veliki razlog za to. Da, tako je. Italijani, Marinetti, ko još? Beše. Dobro, dobro. Da ne, ali razgovor sa Fajem zaista bio božanstveni u tom smislu, on se sećao, mi pričamo o svim tim ljudima kao nekim istorijskim kategorijama, ali on je kaže, evo tu je bio kod mene Aragon i tako dolazio je stalno kod njega, pa se sećao i Elza Triolei, mislim uopšte, kao što... Stan u kojem živi, izvinite, prekidam,
je suživjela dvojica velikana svetskih, francuskih, na primjer, evo da pomenem Camus-a, a on je nastavio. I Žid, naravno, opet njega, ali, eto, vrlo neobično kako tri velika imena žive u istom stanu. To je da su živjeli sukcesivno, jedan za drugim. Ne, Milane, izvini, ono što ti ne znaš, ono što je zanimljivo, da su ti pisci ostavili, oni su jedni drugom ostavljali stan. Što ne znači, mislim, možda, eventualno, kad bi ja sad imala stan, možda bi ostavila stan, recimo, Siniši Stojanoviću, takozvanom Sinisteru Borgu, koji čeka bebu sa ženom i nema stan i šta je znam, zato što verujem da je stvarno jako dobar mlad pesnik i, ali dobro. Evo ovako. Kaže, za Rašu Livadu. Vidim, ljudi stalno pričaju o velikim emocijama, kao ostavila ih žena ili su im susedi spalili kuću. Govorim o malim stvarima, kao koliko me je povredio danas student koji reče, profesor, ko niste nas naučili ono najosnovnije, slabi smo s rečima u gramatici, a ono što ste ranije pričali, danas tvrdite sasvim nešto suprotno od toga. Kao da ste na opačke izvrnuli celu stvar. Bojim se, u pravu su. Niti sam ja dobra za tu školu, ni škola za mene. Upravo zaboravih da im kažem ono najbitnije. Da minut tišine više vredi od hiljade reči izgovorenih i objašnjenih. A nisam im navela ni onaj livadin stih da učitelj nikada ne ispriča učeniku sve. Ama baš ništa. Od same umetnosti podučavanja, ako ga bar malo voli. Ili Rašo Livada ima taj stih, kaže, učitelj nikada ne govori posebni stih, to je kao neka vrsta inicijacije ili možda čak i mističnog, kao što smo imali u staroj Persiji, Firdusija ili Nizamija, stare pesnike. Znači, učenik dolazi ili molitvom, ili razmišljanjem, ili percepcijom, ili meditacijom dolazi do posljednjeg stiha učitelja. Ne gledam ja to tako kao neku vremensku, temporalnu instancu. Ja znam da gde god krenemo, to nije stvar ni vremena, ni geografije. U određenoj geografiji duha gde se